Za bolesti zavisnosti vezane su mnoge predrasude. Od toga da to nije bolest, nego izbor pojedinca. Te da i nije potrebno lečenje, pa do mišljenja da je to neizlečiva bolest. O svemu ovome govori upravo psiholog Milan Lajsavljević. Uz bolest zavisnosti su vezane brojne predrasude. Jedna od najčešćih jeste i to da se zapravo tu i ne radi o bolesti, nego o nečijem hiru, slobodnoj volji, njegovom izboru da živi na takav način, pa se shodno tome na neki način to i ne tretira kao medicinsko stanje, odnosno njima nije ni potrebno lečenje, nego da li čvrsta ruka, da se ta loša volja slomi, da li izolacija, kazna i da će na taj način problem biti rešen. Svi ti pokušaji, podlačim neadekvatni pokušaji sagledavanja i tretiranja ovog problema na ovakav način, u suštini dovode do, da kažem, produžetka agonije, odnosno ti pokušaji se najčešće završavaju povratkom u bolest, odnosno recidivom, gubi se to dragoceno vreme, posledice se gomilaju, što dovode opet do jednog očaja, ajmo tako da kažemo, i do opet suprotnog, ali opet pogrešnog stava da je u pitanju neizlečiva bolest. Poznata je ona rečenica, jednom narkoman uvek narkoman, što je takođe pogrešno. U suštini, bolest zavisnosti jeste medicinsko stanje, bolest u punom smislu te reči, ali ono što je takođe važno istaći da je problem rešiv u punom smislu te reči pod određenim uslovima. Kada se napravi pogrešan izbor, odnosno kada se proba psihoaktivna supstanca, u zavisnosti od individualnih razlika, mozak se vrlo brzo menja u smislu i morfologije i u smislu funkcionisanja i ta, ajmo kažemo, slobodna volja, odnosno nečiji izbor, postaje prinuda, prisila. Na neki način razvija se patologija, izmenjeno stanje mozga u punom smislu te reči i tu više ne možemo govoriti o slobodnoj volji, nego o bolesti koja zahteva stručnu medicinsku, lekarsku pomoć.